Hvala vam puno, bili ste divni kao i uvek. Kao što smo se dogovorili, pridržavajte se terapiji i za 7 dana da se mi ponovo vidimo ovde. Hvala Bože, Miloš. Doviđenja, doviđenja. Kako izvolite. Dobar dan, gospodin doktor. Ja sam dobar došla dan po onaj vaš nalog. Znate što ste mi rekli, da dovedemo ovoga moga. Ovoga moga nikog da dovedemo. A, da, da, sećam se, sećam se. Da, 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 da. A koji beše problem? On, bre, doktor, da ti kažem neku stvar. On, bre, neće da vrši onu glavnu bračnu dužnost. Znaš, onu glavnu, neće. Neće, bre, neće, bre. Aha, muka da, živa, da, bre, da, muka da, živa, da, bre. Sećam se, sećam se. Sad će muka, mi to da uradimo, da pregledamo muka našega živa, Miku. Izvolite, izvolite. Pa će da vidimo. Da, mogu ja da uđem. Sačekajte, sačekajte. Vi možete što, bre, da sačekate, doktor, pa zato što možemo da ga da pregledamo. To... Šta? Ružo, mora da te razočaram. Jau, znao sam da ćeš da mi razočaraš. Zašto bre da me razočaraš? Za tvoga, Miku, leka nema. Jau, kako moj Mika, šta ću sada da radim? Da tražim drugoga Miku. Nemoj da kukaš jer ne znaš u čemu se radi. Tvoj kako? Mika je homoseksualac. Šta je bre on? Mika ti je homoseksualac. A Bog te ubio, a ti si meni pričao 10 godina da si automehaničar, to je meni, meni, meni.